bivši fudbaler Crvene zvezde, ali danas iskusni vezista Vojvodine, moj je gost u Sportal intervju, ali ja njegov ovde u Novom Sadu. Hvala ti što si nas ugostio, pre svega reci mi kako si. Pre svega dobrodošli ovde, hvala vama što ste me pozvali. Pa iskreno dobro sam. Krenule su da se dešavaju neke lepe stvari u ovom klubu, krenuli smo nekom uzlaznom putanjom i iskreno trenutno se osjećam jako dobro i nadam se da ćemo nastaviti ovim putem. Ja sam morala onako sa novinarske strane da krenem sa tim pitanjem, nekako koje je najaktuelnije onako u srpskom fudbalu trenutno, Nenad Lalatović, novi stari trener Vojvodine. Reci mi, da li si imao do sada priliku da sarađuješ sa njim? Kako ti se čini kao trener i po čemu je on specifičan u odnosu na druge trenere, pošto znamo da je dosta drugačiji od svih ostalih trenera trenutno u Superligi Srbije? Jeste upravo tako. Nažalost, nisam imao priliku da radim sa njim ranije, ali u jednom trenutku kada sam bio u radu, kontaktirao me, bili smo u nekom kontaktu, hteo je da me dovede u Vojvodinu, međutim to se nije ostvarilo i evo, sada smo ovde. A što se Nenada Lalatovića kao Nenada Lalatovića tiče, pa mislim da njega krasi pre svega jedna jako, jako dobra i zrela energija koju on prenosi na igrače i mislim da to navijači Vojvodine mogu da vide. Da mi to prezentujemo na terenu, tačnije to što radimo na treningu, da prezentujemo na terenu i mogu slobodno kažem za njega da je jedan jako taktički obrazovan trener i da igrač, pre svega ja, volim uvek da znam tačno i striktno šta treba da radim na terenu i kod njega se to zna i iz tog razloga smo krenuli da igramo ovako kako igramo. Kakav je nekako tvoj lični odnos sa trenerom? Sada si rekao da je hteo da te dovede, što znači da imate nekako dobru komunikaciju. Jeste. Stvarno imam super odnos sa njim. On tačno zna kada možemo da se našalimo, a kada ne, kada se radi, ozbiljnost je na maksimalnom nivou. I sviđa mi se taj balans, jer zna kad može šala, kad ne. I mislim da to svaki igrač ovde prepoznaje i da se to svakom igraču sviđa. Kažu za tebe da si jedan od najboljih transfera koji se desio Vojvodini, da kažemo, u prethodnoj, to jest otkup u ovoj sezoni. Pa znate kako, ne bih ja volio sad da pričam o tome. Prepustio bih to navijačima i ljudima ovaj koji vode klub da ocenjuje to. A da li misliš za sebe da si došao nekako u pravom trenutku da pomogneš Vojvodini? Pa mislim da da. Mislim da je pre svega Vojvodina mnogo, mnogo, mnogo meni dala, pre svega tu neku šansu da se, ajde da kažem, po znacima navoda vratim u taj fudbalski život. I meni je stvarno drago ako ljudi, kako u klubu, tako i navijači, prepoznaju da im ja na neki način vraćam to. I naravno samim tim što su me otkupili, mislim da su prepoznali i eto ja na nekom mom ličnom planu stvarno imam jedne jako velike ciljeve sa Vojvodinom i nadam se da ćemo ih ostvariti zajedno. Eto, vidi se, nekako je prepoznato to i u samim medijima i na terenu, da se kao klub još više trenutno uzdižete. Kakva je atmosfera, da li možeš da nam opišeš, malo otkriješ, kakva je atmosfera trenutno u timu, u celom klubu, sa stručnim štabom, sa trenerom, ekipom, ostalim fudbalerima? Pa eto, ajde, malo ću odužiti samo. U januaru kada sam došao, stvarno je sve onako bilo kako treba, do, ajde da kažem, do tog trenutka kada smo ispali iz Evrope. I stvarno smo igrali jedan jako lep fudbal na čelu sa Bandovićem, možda i do sadašnje moje karijere najlepši fudbal koji je jedna ekipa igrala gde se ja u tom trenutku nalazim i iskreno mi je krivo što je taj čovjek otišao, što smo eto nekako psihički pali nakon tog ispadanja iz Evrope. I eto, kao što smo malo pre spomenuli, došao je Nenad Lalatović, mislim da nam je on kao trener, a i pre svega kao čovjek trebao, jer je ovoj ekipi falila samo ta energija koju smo izgubili nakon tog ispadanja iz Evrope. To još malo ti kada si dolazio, kada si tačnije napuštao Španiju, da li je, možda vraćamo se sad malo u taj period, ali da li je možda postojao neki drugi srpski klub u opticaju u koji bi došao da to nije Vojvodina? Pa, znate kako, u tom trenutku me je želela samo Vojvodina i ja u ovom trenutku mogu da pričam samo o Vojvodini. Kao što sam malo pre rekao, to je klub koji je meni mnogo dao i to je klub
kojem se ja nadam da ću duplo vratiti na sve moguće načine. A kad kažem to, stvarno asociram na titulu kupa ili titulu prvenstva. I naravno ne kažem to za ovu godinu, ali na neki duži vremenski period ja sam pričao i sa ljudima u klubu i sa svojom porodicom. Meni stvarno ne bi bio problem da ostane jedan veliki period u Vojvodini. Iskreno, od kada sam došao ovdje, stvarno sam zavolio ovaj klub i volio bih da mi se to jedna bar od te dve želje ispuni. Hajde da pređemo malo i na temu subote i Crvene zvezde. Pomenuo si mi malo pre da zapravo nećeš igrati zbog tog četvrtog žutog kartona, ali šta misliš, može li tvoja ekipa, eto i bez tebe, da napravi neko iznenađenje u subotu Crvenoj zvezdi? Gledali smo i kup utakmicu Crvene zvezde, izgledaju jako dobro kao ekipa. Gledali smo i vas, ništa manje bolji od njih, ali da li misliš da možete da napravite eto Zvezdi koja je trenutno prva i nema granice neko iznenađenje? Jeste, upravo tako, istina. Crvena zvezda je najveći klub u Srbiji i uvek je teško igrati tamo i imaju jako dobru i kvalitetnu ekipu. Ja dosta momaka i poznajem i znam koliko je teško pobediti tamo, ali nisam siguran, ali mislim da nijednom do sad. Tačnije da jedan jako dug period nisu izgubili kod kuće u prvenstvu i eto zašto da ne, ja se nadam da ćemo mi biti ti prvi nakon dužeg vremena koji će pobediti tamo. Ti si sa Crvenom zvezdom osvajao titule, čini mi se dva kupa, je li tako? Reci mi, da li su to neke posebne emocije, ajde ne igraš u subotu, ali da li su to neke posebne emocije kada dođeš na Marakanu, da li možda ima tu u fudbalu trenutka kada ti možda razmišljaš emocijama, a ne glavom, da kažem? Pa sigurno da ima pre utakmice, ali kako za Marakanu, tako i za Banjicu, jer sam ja isto ponikao u radu. I eto, nekako, isto to mogu i da kažem za Granadu, jer su stvarno to tri kluba koja sam jako zavoleo. I sa te neke strane, kada se vratite negde, naravno da vam se vrate neke emocije i memorija neka koju ste imali tamo u prethodnom periodu i iz tog razloga mi je baš krivo što neću igrati na Marakani i što neću moći mojim momcima da pomognem, naravno u nadi da ćemo pobediti tu utakmicu. Dosta igrača iz Crvene zvezde i poznaješ, koga smatraš najvećom pretnjom za tvoj tim u subotu? Pa sigurno da bi to bio Mića Ivanić, ali pošto je on povređen, Aleksandar Kataj, on je čovjek, on je legenda Crvene zvezde i privatno smo jako dobri. To je stvarno jedan primjer na koji bi svako dete u Srbiji koje voli fudbal trebalo da se ugleda i sigurno da će Sale biti najveća pretnja. Pričao si o Španiji, naši gledalci su sigurno upoznati da si igrao u Granadi. Koliko ti je to zapravo špansko iskustvo pomoglo ovdje u srpskom fudbalu i da li si možda, da kažemo, drugačiji fudbaler, drugačiji mislim u smislu i tehnički, ali i mentalno nakon povratka iz Španije u srpsku ligu? Pa sigurno da, kako u fudbalu, tako i u životu, svako iskustvo vam donese nešto novo i znači vam. Pa Španija mi je do sad najviše pomogla u dosadašnjoj karijeri i tamo sam mnogo stvari naučio. I nekako kad dođete, ajde da kažemo, kada se vratite u srpski fudbal sa tog nekog nivoa i te brzine fudbala, ovdje vam je nekako na neki način lakše. I mogu slobodno da kažem da sam prije svega psihički, sa psihičke strane naučio dosta, tehnički ne toliko i mislim da ono što, ajde da kažem, označava igrača je to samopouzdanje i kada imate to samopouzdanje onda vam je sve na terenu otvoreno i sve na terenu vidite. Pomenuo si malo pre i rad, svi znamo da si započeo svoju profesionalnu karijeru upravo tamo. Znaš šta ću te verovatno i pitati, ali mi smo videli neki podatak da si ti poslednji fudbaler koji je zapravo iz rada popisao za Večite, odnosno za jednog od Crvene zvezde ili Partizana. Reci mi kako ti se čini cijela ova situacija sa, da pomenemo, gašenjem kluba i te sve, da kažemo, krize u klubu? Pa eto, baš kad si spomenula emocije malo pre,
evo upravo sad kada mi spominješ to, jako mi je teško jer prosto ne može da dopre do mene ta neka informacija da se fudbalski klub Rad gasi, jer eto tamo sam bio od svoje 11. godine, stasao sam tamo u prvom timu, to je klub koji mi je doneo sve u životu i ja se nadam da će se vratiti na stari put, jer klub kao klub i klub sa tom tradicijom ne sme sebi da dozvoli da bude u ovoj situaciji i kako meni, tako i mislim da fali srpskom fudbalu. Kada bi Rad, na primjer, u budućnosti nekada možda zaigrao ponovo Superligu, da li bi im pomogao u nekoj borbi u Superligi? Teško pitanje. Teško pitanje, zanimljivo pitanje, pošto trenutno sam igrač Vojvodine, ali ajde reći ću ovako, voleo bih da osvojim kup ili titulu sa Vojvodinom i da budem neki duži vremenski period ovde, pa tamo jednog dana, ako dobijem poziv Rada, da završim tamo gde sam započeo. Da. Potenciraš mi sve vreme da bi voleo da ostaneš neki duži period ovde u Vojvodini ili makar dok, naravno, ne osvojite ili kup ili možda i titulu čak. Da li možda gledaš u neko skorije vreme, u nekoj skorijoj budućnosti i možda neki povratak u inostranstvo? Znamo svi da je ipak u inostranstvu se grade velike karijere. Jeste, upravo tako. Pa naravno, mislim, treba biti objektivan i treba pričati iskreno, ali ja vam kažem onako najiskrenije šta je moja želja i iskreno ne bih voleo da se vratim ili da odem negde pre nego što je ostvarim. To je neka moja želja i bio bih najsrećniji ako bude tako. E sad, ako naravno bude neka ponuda koja zadovoljava fudbalski klub Vojvodinu, ja ću naravno ljudima izaći u susret i ako oni budu za to, nažalost bit ću ja i tako će biti. Ali eto, neka možda tvoja želja neostvarena, u kojoj ligi bi voleo da se oprobaš? Eto, probao si Špansku ligu, šta ti je još zanimljivo? Možda šta misliš da bi tebi prijalo? Jeste upravo tako, mislim, najveća želja, mislim da sam dao čak i neki intervju pre 4-5 godina da mi je La Liga najveći san i eto, hvala dragom Bogu, to mi se ostvarilo. Pa, tata mi sve vreme priča serija A i nekako ta serija A mi je ušla u glavu i pratim je redovno i mislim da bih se tamo snašao i to je eto kako država za fudbal, tako i za život i voleo bih da se oprobam serija. Možda neki Juventus sa Vlahovićem, što da ne? Dobro, mislim, nećemo sad toliko na taj nivo, ali postepeno ne bude. Igrao si svojevremeno za mlađe selekcije reprezentacije. Da li se možda potajno ili u nekom trenutku nadaš da ćeš dobiti poziv i za A reprezentaciju? Pa jedan jako dug period se najiskrenije nisam nadao, čak i kada sam tek došao u Granadu, kada sam igrao La Ligu. Znao sam da su tu momci koji su jako dug period tamo i koji zaslužuju da budu pre mene. I iskreno, prvi put kada sam osjetio da možda mogu da dobijem poziv je posle tog dvomeča sa Ajaxom. Ja smo stvarno igrali kao ekipa i ja individualno igrali smo jedan jako lep fudbal i to je jedan jedini moment kada sam ja imao neku malu nadu da ću moći da dobijem šansu. I eto, naravno, to mi je isto jedna od neostvarenih želja i daću sve od sebe, radit ću na sebi da jednog dana bar dobijem šansu da budem sa tim momcima tamo. Da vidimo da je selektor sada i okrenut zapravo Srpskoj ligi i da gleda u ovom smeru, tako da sve je moguće. Pominjao si, pričali smo sada i o kupu i o tituli, predsednik Vojvodine Zbiljić je govorio i o tom projektu Vojvodina šampion 2026. Misliš da li da je to moguće? Imaš još malo do toga i da li bi voleo da postigneš to sa svojim klubom? Iskreno mislim da jeste moguće i eto, kao što smo malo pre spominjali, sve vezano na ovu temu, voleo bih da budem deo toga i voleo bih da budem u tom trenutku u Vojvodini i da sa svim ovim ljudima, počev od žena koje rade, koje nam spremaju opremu za trening do predsednika kluba, voleo bih da ja budem deo toga i što da ne. Lepo je verovati i ja se nadam da će se to jednog dana ostvariti.
Pre nego što ti se zahvalim na ovom intervju, za kraj, da li ste pričali sa trenerom, ali i celoj ekipi, koje je nekako cilj za kraj ove sezone, koje mesto? Jesmo, pričali smo na tu temu i krajni cilj nam je da budemo zbog trenutne situacije pri vrhu prve tri ekipe i naravno, Bože zdravlja da osvojimo kup. Eto. Mi vam želimo svu sreću, radite takođe i sreću u subotu, ali i tebi u nastavku karijere. Hvala vam.